Na fakultetu je odlično, uče se dobre stvari koje kasnije veoma trebaju za sam posao. Prosek mi je trenutno 10.0 i sama stipendija mi veoma znači prvenstveno kao podstrek, a kasnije i u finansijskom smislu da bi se kupile knjige i za sam život u Beogradu. Nadam se da ću biti u mogućnosti da radim od kuće i da ću moći da se vratim u rodni grad.